Meč je bio kao za bodove, diktirali su neku veoma jaku igru u odbrani, što na šta ste vi odgovorili tek malo kasnije. I onda je došlo sve na svoje. Tako je, ovo je nama druga utakmica u tri dana. Malo su nam i teške noge, da kažem. Da. Dobro, prvo poluvreme smo malo loši odigrali u odbrani. Mislim da smo 48 poena primili. Drugo poluvreme je bilo bolje. Idemo dalje, spremamo se i tako. Bio si ranije, sad si ponovo tu. Stalno govorimo, čekamo taj neki vrh, borbu i tako dalje. Jel ova ekipa sad, kad dođe i Ljubenković kadra, da se nosi sa kandidatima za prvo mesto, ne znam ko je to? Bićemo sigurno konkurentni svim ekipama u ligi, neće niko ovde da se naigra košarke, kao i do sada što je bilo. Čuvaj levu ruku i neka sve bude dobro. Hvala. Srećno.